Evo, ali ovo je tvoj biznis? Jes, sine, moj biznis, tu ja se bavim. Ja ne hodam ni po selu, nemam onoga što se šamara, vazanga, žene šamaraju i traže gore ono zna šta je tamo u drugom svijetu. Ja nemam to kad. Evo ovim putom sad svima posalamljivam svoje komentariste i pozdravljam. Svaka im čast što su i dobro i loše napisali. Elhamdulillah. Pa nije bilo loše. Mo fino sve bi. Nije bilo. Boga, eto. Evo šeim se tvoje. Odili i polako bez tebe ništa nima. Pa ne znam te ni falit. I tebe i djecu. Nima vakije sine djeci u devet Evropa. Pa jesu on meni, moram ga falit. Da nije, ovdje doktor. Da bi on došao, ja bi prdnuo pod ledima. Vidiš ovu šadi. Evo. Ode bi da bi onda zapjevala ona onu pjesmu Crna zemlja i zelena trava, što ga nis pokrila odavno. Da, dobro ste primijetili. Došli smo opet u Travnik, kako zbog dobrih ljudi, tako i zbog odličnih priča. Došli smo po dogovoru da nastavimo sa snimanjima koja su na nas čekala danima. A započeli smo malo neplanski sa današnjom pričom koja nije bila dogovorena i nastala je spontano. Naši domaćini, ko drugi nego Hajrija i Šemso, izvrstan, gostoljubiv i veso bračni par koji sa svojim razlikama dokazuju upravo to, koliko se različite narave i ponašanja mogu dobro ujediniti i postati ovo što vidimo danas. Još jednom su nam dokazali koliko je zapravo bitno biti čovjek koji i nakon tragedije, gubitka i bolesti ostaju oni istinski pravi Bosanci, Hercegovci, puni lijepih riječi, pozitivnih razmišljanja i smisla za onaj naš izvorni balkanski humor. Tako. Pa uz oto domacijaviće, hoćeš zapravati ovu jednu, probajte. Ma neću, ne smijem, sine, ne daj Bože, pa kad bi jednu stotinu. Gotovo bi. Ma ja, znaš što, ja sam, hoću li spričat ovo? Može. Kaže, kad sam onaj se tila proći cigara, bila sam pod kirijom, znaš. I sad sam ja, kaže onaj mi, zet rahmet mu duši, nanide kraj prozora, a Šimcova kuleži. A dvoje dici imam i još sidim. Kaže, a nabađa, hajde, kaže da ga, hajmo na prele. Kako reko prele? Neće ni maknuti. A ja molim Boga da on ustane da je jednu zapao. I on viče, to ću ja, kaže, ustat. Pa idi, hajka smiješ. Čuješ, skoči oda na avliju, bila mi sofra na verandi. Stari on je veranda oda ne. I on se sakrio za onu verandu, za onu sofru. I ako šetan nalad ga Bog učinio, a ja ti odmah brže bolje okolo kuće i sad ja njega dole vidim ko prijelo bola na putu, to grmi harmonika. I ja sad virim i moli ga, nema ga. On mu doj ti da znači se ispušim pa doća u kuću. Kad ja tamo ključu vratima, ama bolan otvori, nećeš, kaže, jes vidio da smijem izaća i unića, ti sad si, i ja noći sina u tujoj kući. Oho. I fino mašalo, i tako i trebao svaki čovjek. Niješ kako on hoće, hoćeš ti, kako on. Evo ako, ovo sine sve sprejedem, evo, iščešljam moje prije mena. I onda oprijedem na ovu prilovu, mi je moj sin napravio što je poginuo. I ja sam to sad sve oprijedem, sredim, i onda sine pletim čurape. Evo vidiš čurapa, evo, ako su ti tamo... Dici. Ako smijem reći opet, znači, ima, kako ste rekla, šamaraš, evo imaš ti svoje vreteno, prijevo. Ja, sine, imam ja svoj biznis, meni ne treba ni telefon, ni ništa, kad me druga nazove, hoću, imaš li vremena, imam duša, hodi, dođi, evo, mogu li tebi? Hvala ti, da si živa i čao. Ne mogu ništa govoriti, ja ću sve potrpat, ko mi mogu. Hvala Bože, da, nemoj. Ne si dužna mi ništa, nego... Nisam ja dužna, ali hoću. Nego de ti meni malo ovako sad ja. Ovaj tvoj biznis. Ja. Ja ne sumnjam da si ti ovo naučila davno. Mo, tu je sine sad bilo... Ja sam sine imao i 10 godina, 15, kad sam došla mladom. Odmah su mi metnili prijelu, mene 18 godina i odmah mi metniše prijelu. Kaže da prijede.
Ja Bog me odmah uzeo i oprede, oplete svima, čorape, one džempere, plela džempere, kape, one djeci rukavice. Nema šta nisam. Boga mi znadem i sad žmireš, sine. Da ti pokažem ovi, ako Allah dadne, pir. Šta pir? Ovo su, sine, haljine pirske. A pirske haljine, ha? Zlatni pir. Vidiš, evo, kad sam bila od 15 godina, ovo mi je došlo iz Libije. E vidiš, ozbiljno. Amidža mi kupio i eto jedno imam u slike u njima. I ja sam to, evo, samo trebao malo umetniti, onda vam bile tamo, 15 godina. Sam me posjeti, prije koliko je to bio? Pa eto, znaš šta je, sigurno 55 godina, meni je sad 68. Zato kad ne malo podsjeti? Pa ja, sine, vidiš blizice, starinsko kroj, vidiš ti to. To je bilo djevojčica, vidiš, pa ja. I evo sad moram gore onoj džamili odnit da mi to nametne, pa zato ga pira, ako Bog da. Sretma. Ja, a ovo sam izvezla kad mi je bilo 12 godina. E, ovo su ti, sine, zlatne, one zvane jemešnice. Jemešnice? Ja, što su onaj, bile u buđaku, jer je se tada vezlo ruho. Eno vidiš, sine, vezlo se ruho. 24 peškira i dvije jemešnice, jastučići, bošćaluci, peškiri okolo 8 metara na sečiju, krevetnjoci, zaostori, šibišnjoci, sve se to izvijeze i poradi, ono ja nisam ni imala radio. Kaže, evo ovim putom sad, svima posalamljivam svoje komentariste i pozdravljam. Svaka im čast što su i dobro i loše napisali. Elhamdulillah. Pa nije bilo loše. Mo fino sve bi. Nije bilo. Zboga, a, gdje mi kažete, evo sad to što mi pokazuješ. Ja. I ti si vezla. Lično ja, sine Đerđev, i to mi njene donila mamina babine. Porodila mi se mama. Dok je ona vamo ležala, ja sam obisila onaj Đerđev u vratima. Sve malo vamo žene dočekam 12 godina, a ja zače suni da mi onom iglu. Kad si zadnji put vezla? I... Pa eto, imam sad, evo, vidiš sad koji su. Vidiš ovo sad. Ovo sve čekam da uzmem one bulan, evo vidiš, gotovo sve. Vidi, pelgarove. On kaže, sad skupi pelgarove. To da mi je uzeti u bojama, odmah bi ovezla. Pelgar. Ja. Pelgarove. Evo, ovako on je okrugli, ono, znaš, koncel malo debi. Da. Evo, vidiš kako je ovo, vidiš. Valjalo je tu, sine. E sad, ti planiraš to puno nešto da vezeš? Moj, ja, može, vola, služiti oči. Ma, pa imam dvoje na očale. Ja, priča si. Jedna daleko, jedna blizu. I zato ti kažem, sine, ja kad svoju priču ispričam, kaže o svojoj djeci, zlatni, Allah i nagradi ovim putom i sviha selamim, i djecu, i unučad, i svu svoju familiju. Do deveta kolna. Sve. I, to je dobro. Ja, i u Saudijskoj Arabiji svoju sestričnu i u Francuskoj sestričnu. Toliko i daleko. Zaboravila sam i sine, pa imala sam neki primjedbi, ali eto nisu one ništa, one su mene komentirale, tetka pa vako, onako. Pa ne smiju se ljutit, ja, pa nije to. Ja. Nije, kaže, tetka robot, pa ne može pamtit. Kaže, što nisi puno pričala, kaže, fin kamerman. A rekao, džaba je čer, ono djeta, lipi oči, pa ja. I eto, lipi moj, evo, doli mi ovaj hađija. Imao četiri momka i kjeva. Čekaj, sin ti je doli? Sin hađija. Hađija, ja. Zaboravila si to spominje? Pa nije, lipi oči, zapetljala, valja, toliko sve ispriča. I onaj, Bog ti dao, a i tude mi čer i zet, što su išli na hađa. Da. Kaže, udala mi se cura bivao od 15 godina. No što je se sina udala? Visoka bila, krupna, fina, od fini ljudi. Doj Bože da je ujagni u selo, otiće dalje. Da. Sve sine onaj cure ostaju u selu. Dobre cure. Ja, dobre, ja. Cure. A u mene Šimso bio dobar i ja sam bume sad. Ja. Kaže, eto, red svjetla i televizora. A ovo naslov... Dobro, bila je šala. Ja, šala velika. Znamo mi tu. Naslov, moraš metniti, znaš to. Onaj, fali Šemso doktora za 20 minuta da mu je valio, a Hajriju ne spominja za 50 godina. Znaš, jer sam ja njemu sine dovela, on je hitnu pomoć istravnik, on je za glavu upadio. Ne bi ovdje mogo, hvala doktora, nije Hajriju. Ja njega izvlačim, ne merim ništa. I mene sestra nadva kaže, dobuc mu bono onu hitnu. Juj, kad je hitna dovolja stotine duša i zajduš je dvojica momaka, ono, znaš, korona bila, pa isto dva kosmonauta.
A ti rekao, odakle mi avion, sveti Bog te stvorio, kaže, jel ovo Šemci na kutu, gdje se rekao, sino je zvala nekog doktora, kaže, mi smo. I oni dojdeše tam, odmah na onaj stalak za haljne, pripešim infuziju, metnišemo, alohim, on je te ival. Šemca progleda, gleda u me, rekao, dragi Allah, i mi hvala ti na svemu, ali eto da, da ne reknem šta im sam mislio o tom. Jel ne? Eto lipi oči, evo, imao i prijetnje da se polim, sve sam radila u životu, a ovo nisam. Ovoga imam 5 kilo, sve mi sestre moje, sve, to je, evo, jetrva mi. Sad je kako sala. Kako se to zove, ja zaboravim. Pletnja sinovo heklanje. A heklanje, ne može na vrh jezika. Ja, sine, jes. Sve mi sestre, ovo mi je jedna sestra gore što je u mom selu, a ovo mi je draga moja jetrva, nju ima... Svilen ikonac. Ja. Ja, kako ona se je, to poznao. Ona je 85. godišće sa mojim djetom vrsnica. To mogu kazati da mi je kojići, moja jetrva. I selo mi je inu i njezinu džumu u šahmanima. Evo še im se tvoje. Odili i polaka, bez tebe ništa nima. Pa ne znam te ni falit. I tebe i djecu. Nema vakije sine djeci u 9 Evropa. Nema. Nikad mi nisu rekli ni uh. Nisu Allah mi. Svaka majka sine kaže, eto nije falila, eto svakog poselamljiva ne fali djecu. Pa zna sine budala da su najdraža djeca i najbolja. To je jedna imovina što je Allah poslao. I nećemo se lagat. Nema laže, nema. Boga mi. A Šemso? Ma, on je prvi. On je taj sine što je usikao u šumi u jeliku. Ja, ja. Oha, nema brez proizvođača sine materijala. Šemso, Šemso, Hajrija mi se malo požali, kaže, hvali moj Šemso doktora što mu je 20 minuta bio i pomogao, a Hajrija od 50 godina što je sa njim iče ne pohvali. Pa je moguće, rekao Šemso. Ja kažem, tu samo mogu biti lapsus neki. Pa jes on meni, moram ga hvalit. Da nije, ovdje doktor, ne bi on imao. Da nije došao, ja bi prdnuo pod ledima. Vidiš ovu sadim, evo. Da bi, da bi onda zapjevala ona onu pjesmu Crna zemlja i zelena trava, što ga nis pokrila odavno. Aha, jel to, ajde, ja malo ti ničeš, bolje ne reći što misli. Pa nisam, nisam, evo, ovo su mi sine papiri od srca. Što je meni doktor propisao da idem u Tuzlu, da idem, da se perišem, da se... Hvala ti sine doktore, ja, ja. Ima 8-9 godina. Pa da me onda perišao i metnio me onaj pajpas, kako se rekni, koja bi do sad iskjesila zube. Aha, ja neću, Boga mi što je Allah dao sina ovdje, unidra nek stoji. Oh, Allah, ti a ti prkosiš medicini, znači može jednost. Neću, ono, ono meni propisala, ali fina žena, a znaš šta on parali. Vamo je sa šehis, veli to ono pare. Eli hodvom rekao, doktore, liči Hajriju, ne gledaju pare. I on je mene ličio, on nije ni vidio para. Nema para. Ne dam ja doktorima pare, ja sine učim i klanjam. Ali je bio iskrena. Znači u ječeve, nemoj kaže pare, nisi probuje. E, vidiš para, sine, eno ti moje biznis. Klanjam, padam na sedu, dignem ruke, Allahu po noći, molim ga i alhamdulillah, sve mi ide za rukom. I mlade, i djeca, i unučad, ma ja zafaljivam Allahu, Bože ovako svakom da budi. Sam da ne bude ono mrtvih na sve. Znači moramo ovo da malo utvrdimo. Hajrija ne šamara, kako si rekao, ne šamara, ja, moderne ja. Telefone, tu su ove klasike. Ja. Ovo je tvoje, jel? Ovo ja, sina, tvoje. Znači, ali zato... Ja ne, ja neću. Ali zato preo šamara kaže... Jest. Na večer do jedan češnjom vuno. Tri dana češnjom, tri prijedem, a za dva dana opletim. A gdje da te pitam, ja. Pošto imamo različite vrste ovaca, ja. Merinova, ona, koja je vuna je najbolja? Ne znam si, ne boga mi. Aha, nema pravila. Meni dole njegova sestrišna ozgor ispečuja. Vidim da ima raznih boja ovdje. Ja, ja. Hoće neko ovi, evo vidiš, ovo je crni čorap, oni su najzdraviji. E, hoće ovi, hoće neko i šareni, hoće oni, ali ja to sve majčin sine složim, ne prodajem da ti kažem pravo. Neki imao i podijeliti. Poprala sam možda jednu stotinjak i više, ali mašalo, hvala Allahu. Prodam, znaš kom je prodam? A ovo? Tu je sam načešljala pa ću metni tude na prijelu i onda presti. Aha, iskoristi si. Ja si ne podinuće, to jest. To jest, tako se imetni na ono, onda. A ti to prvo načešljaš? Ja i onda na pretenu. Ali sa čime?
Po rukama, evako. A, mislio sam imaš neki aparat. Je, evako to. E, ima gore u dubu. Moraš, sine. Ima je onda nešto, ja znam da ima nešto za... Je, sasicaju, sine, vun. A, s tim aparatom. Pa, sitno. Kako se to zove? Pa, eto, šta ja znam, te mašine. Vidiš, je, evako, je. I sad sjedi moja činzine, evo. Moja hajrija, koliko te vremena treba za jednu čaru. Je, znaš šta? Ono kad... Ovo kad češnjom, ne razvijam 10 dana piti, bole ruk. Imaš izgovor. Ali vidiš, moraš obući da nije majčin sine tu. Hopa, valko žena, svaki dan se obločim. Eno, vidiš u mene one plazmi, i ona je podnika obom. Ono je sve popeglano i metnuto na nje. Svaki dan kad ja hoću se obući, popeglano. Kad sve, ono, znaš, hoću malo na 30 operim, opet pod peglu složim. Pa nemam ja kad. Hoću sad u selo, kad ću ja se ispeglat? Dođu, doću s kom obuci. Znači, maš spremljeno? Sve spremljeno su, sve. E, da ti kaže, hajrija, e, vidiš staroni. Podašijem sebi čorape, ovima ima 5 godina, vidiš. I sad ja sebi podašivam, a ove pletim i narodu prodam i dilim. No. Sam prodajem onima ako hoće ono, znaš, vidim da je kakav. Oni kaže, ma etan, šta ja znam, ne bi ja biti čer, ti ćeš njiha platit i to dadnem pojeftino, one vunane po 10 maraka. Povoljio to iščešljati pa oprest. Pa sad ja, koliko treba za jednu čarap ovako ovih kamara, ovih... I eto vidiš tu sad kad iščešljam veliki čorape. Jedne? Ja jedne. Valja to sad svaku dlakicu rastaviti. Pa zato i pitam, pa ima ja. Tu posla. Da ti dobiješ gotov. Pa to je ono pripremio da ne udam niko, znaš. Kaže neka te žena, a kaže da te budom, imam uvijek po televizoru, sam da nisi varik u kući. O, šest. Ja. Stvarno imam polu curcu da počinu osad. Aj, hajrija. Ja. Malam ženinu. Dogovorit ćemo sad tu. Dogovorit ćemo ja, se. Ja, nego... dokugaciš, ja. Ma ja, nemoj, nećemo. Nego da ne skrećemo s teme. Evo sam, vidi, Šemso. Jel, vidi, znači, s vama sam bio onda zadnji puta, možda sat i po, jel tako, hajrija? Mi smo više vremena proveli. Evo, vidiš, sinu sam započela. Jedna je završila, ove započela. Evo. Ali... Bez kuka, neš vjerovat, izdarala pletuć kuke. Nema, vidiš. Vidim da ispade, ja ono, pa nema. Pa sad je okrenula tamo, vama sve jedno moraš ples, nema drugi. Znači, isto ide. Isto, pa ja kuka znam, oprala sam se na djempira milijun. Je sprenjela to znanje dalje? Pa imao pletu u mene i sestre i te čirka mi ovdje u selu. I... To i mislim na svoju djecu, na svoju ja, sprenjela, pletu. Snahe. Hoće je snahe i hekla i sve što ova dole, ona polaže hivs. A, i ona gore se zaposlila, radi. Djeca mašala, klanjaju uče, ne piju, ona i gore malo puši. Ovo je hađija, hađinca i hađija zet u selu, on im je zet mašala i ona je tamo u Zenici i čir. Ma, nikad mi kaže, mama nije rekao ni ovo, Boga mi. Eto, možda je 20. godina kako je se udala. I to je, sine, život. Kad djeca živi, i ja živi. Boga mi. I mlade, i djeca. Kaže, što je rekla... Je teško? Nije, ne, jedna. Nije kaže, onaj, ako ti ode, sine, mlada, ode i dite. A u mene neće nikud. Nikud, hvala Bog, napravila im kuće i sidi. Boga mi slušaju. Voli mi u duši, što mi svojoj dici, onoj mojoj dici, mojim sinoma, onaj, spremaju, oni čisti, uredni, ma kad dojdu one vesele. To su sine mlade. Treba žena... To su žene, majke. Ja, to treba žena, sine, sluša čovjeka, osklin god dojde da ga sa osmijehom dočeka. To je jedna sadaka. Kaže da je ikom i Allah odredio da pani na seždu, pala bi žena... Dao bi da pani žena čovjeku na seždu. I ja njega poštujem lipo oko. On je meni bio... Šta je što sad? Sve se nasmija. Da ti kažem, evo rekla sam mu, nisam nikad kazala. Allah mi je svidok. On je bio meni doktor trećim djetetu. Kad sam se porodila, sam 5 djeci rodila u kući. To si spomenula. Ali nikad, taj detalj nisi. Ja, nisam išla doktor. Ništa. Babica, doktor, ja. Nisam otac, išla sine doktoru, suprug, sve. Nisam onaj,
tražila doktora, nisam išla u bolnicu, nikad ni nekcije nisam primila. Nikad ništa, sama se poradim, dojde druga žena, hoće obaviti dijete i ola imanet. Ovo je moj pomoćnik bio, to mi je trećem djetetu. Mi bi ova dvoje umrli. Jeste bili tada šta i zakovani snijegom možda ili kako nije, šta nije, se desi? Nije, snijeg je bio, ali nisam ja tila ići u bolnicu, bilo me strao. I on je tuda bio kod mene, što ja moram nekog tražiti. Pomogao mi, Allah mi ga pomogao, neka ga, nek mi je zdrav, izi, vidi ga. Moram ga Herija pitat. Pitaj šta danas, pomoš. Evo kako ste rekla, danas ono šamara i svi, pa ja, je to ja, dostupno. Ja. Šemso vidim, danas ima roditelja, očeva, mlađih prisustuju porodu i... Znači, i patos. Šemso, kako su to ti doživio? A smije pitat. Moram na tebi, ja idem, ostao normalno. Si pribran, ostao si, evo. Ostao pribran, normalno. Nije patosa bio. Ma nije, kako bram. I to iz noći mi je došao, eto. Lipi oči. Herija, draga. Ovo ti je moja računovodstva i završetak. Vidiš ovdje sad ovo šta. Šta je sad to? Ovo su ti sve. Ovo ti je moja računovodstva. I gozijedino se potrošilo. Ozbiljno. Ovdje piše sve. Evo, sve ti piše tude. Sve. Godinama pišem. Imam tamo punu tašnju teka. Eto, to ti je moja računovodstva. Evo, vidiš zadnja pimzija ovdje šta je otišlo. Evo. Ovdje je lipe oči, isto i ovdje, vidiš ti, sve je to. E, a ovo je ovdje sigurno 5000 u ovom je ovdje. Sve što sam komi i kupila i dala i potrošila, sve piše. Kako ono ima, ono kažu stariji džabati, da si prijesenčku plata ako žena u kući nije. Jest. Ako ne čuva, kako ono ide, ja, ne mogu se sjetiti. Ja. Kuća stoji sine na ženi, a ne na zemlji. I on je zarađivo i donosio, a vidiš ti, ne mere reći dok, kaže, di su pare? Čekaj li, ja teku odmah prije njega. Gotovo, sve je rješeno. Sve imaš, to ne bi ovo. Ja kažem, ja ne znam, Boga mi, ja, da nisam si ne znala tako to riješiti, on je mogao 100 kreditova digniti i napraviti kuću. Herija ima izvatke bolje nego bankovni izvatci, ja mislim. Šta ti misliš? Jeno, imam tamo opet teku, njega je 150, on je har ljudi i žena došlo zajedno brakova obač kad je odrezao nogu. E onda je došlo više od 50-60 žena, plus moje porodice i njegovi. Obišli vas, podržali, ja, pomogu, pretpostavljam da su ma, i... Ma hajde, bolom tu, sam mora Allah da pokaže. Ako ništa, kaže, obišli, ja. podržali. I eto, taj moj sin uzovuje kuću, sad on sebi napravio drugu. Tamo je opet još jedna kuća. Povišno nas je 4-5 soba. To se gradi, pa 4 sina, valjao to sine se. Pa imate na faksu, je. Ma mošalo, svi. Kredita, svi. Pa ja, sine. Bigo ni 10 sreninja. Ja. I eto si... Ne ti meni kaže, jesi imala kakva crna knjiga kod Herije? Ne znam ja imala crna. Imala kakva, nema. Sve je pred njim. Nema dugova, ne, dužnika. Dugova dužnika. Nema, vratili su, Allah ih nagradio. On je davao pare sve. Ja mislim da si kod te ne može ostati dužnik. Ni ti ne možeš, ni tebi. Znaš šta je, sine, ja, pošten je narod bio. Mi smo bili pod Kirijom, on je davao zajem. Kad smo prišli u kuću, nikad ne vidio za gore kućici. Nismo je fasadirali, nismo je dobro dotirali. Ali onda ovo ko nije mogao napraviti, ko je bio pod Kirijom. Zadovoljni ste. Ja. Ne, zadovoljni ste vi. I vratio je vas svi, Allah ga nagradio. Et, ovim putom sad opet ponova selamim svoje one prijatelje sve. Ko nema sine prijatelja, nema ni mlade. A ja selamim svoje prije i prijatelje. I eto, sve sam posalamila, ne znam više koga hoću. Nisi sad zaborala Saudijsku Arabiju, Francusku. Nisam, Boga mi znaš šta je bilo mi žao. Ima koga s druge strane planete, tamo, Australija, Amerika, Amerika, Japan. Da ne bude jedino ti sad unuke što se poženili, ali ne znam, manje ni žena, ništa. I da im kažem odmah sine, kaže, draga, jesi kupila prstenove? Ko, kakve prstenove? Pa ja sam svakom dala prstenove, sad i god pogledam, nema nikog na ruci. To je sve, majčin sin, ima para. Hajrija, u kuvertu stoju, evo čeri, Allah ima one, i gotovo, e tako lipo oko, vidiš, evo, to ti je sine računovodstva u kući, evo, sve su ovo tu i Hajrija, onoliko smo se ispričali, a vidi još koliko toga kod tebe, sve iznenadila, kao da sam u drugoj kući, kao da sam u drugoj kući. Drugi je i čovjek, vidim, nova frizura, tu, mlađi.
Mađi. Pa ošišuo se. Zajedno kad smo. Se, zajedno da smo. Da se zvali u Zemcu na... Aha, da se malo... A, zvali su vas, jel? Zvali su nas. Ja odmah i dok je bio ono prvi snimak. Znaš šta je, kažem, je, uzimam cipale sine 10 godina, ne merem mi uzeti. Rekao, to ću reći pred kamerom. Kaže, ma rekao, ja hoću da onaj sebi kupim cipar, ali ne merem i gotovo. Odim utravni, hodam, vazdam, kad pođem kući, onaj, uzmem cipale. Tam mame, kad odim kući, valjda noge oplehnu sutra, vliku onaj velike. Ne mere. Opet ja huda sutradan, prisutra opet, zar oni sad oplehle noge? Tam mam uzmem. Kad kasnije otekle noge, ne mogu mi opet. I tako, evo Bela. Da veram, moj jabon. Pa šta nosaš? Opanke, sine, i kaloše. Oni se prilagođavaju s tim nogama. Imam klumpe. Znaš to, ne meram u ravnoj obući. Moram imat malo peti. Malo, da. A onaj, aj ti sine, pa kao cura da se isklizni, slomi nogu, ko će mu pomagat? Ma ko momku? Ma ja, meni dalje, vidiš, evo ako vidi. Čizme ti će ovo nosi. Kaže, evo, tu je meni dalo, hvala joj, Allah je nagradio. Moderno. Ali haj sad upani u njima dječko kuća, on. A njemu sam sina, joj. Upadala si, lomila. Dragi, hoću da ti kažem, idemo na prela, hajmo, on pridavnom 20 metara, 20 metara. Stani bolno, idemo kroz selo, reće svit, ne pričamo. A nikad ni minute nismo ne govorili. Rekla sam ti, prstom nije. A nikad nismo ne govorili, Boga mi, to ti je živa istina. E, hajmo na Meharić. I kupila mu cipale. On je samo nogu metniju, tamamo. I ja u kesu i kući. Hajmo noćas na prijelo. A i Rija ide, sine, prid njim 10 metara, on ne mere ni mak. O, kaže, mu što je ovo ženo, kaže Bog te stvore, pa šta dragi, štim se svaki dan je insan stariji, a on je cipale zar teške, isto da je cimentom natrpalo, ne mere čovjek maknet. On ko ona, ima ona nena što sam snimao Milankovićima tamo kod Olova, ona ima isto čuge i sve, ona je brža od mene, ode znači šefso. Gledala sam, ima fini žena da je Allah nagradi, Boga. Da. Pričaju, ma znaš, sve ste fine, nemoj, sve ste fine, ali eto ima neko baš ono hoće pred kamerom da kaže, iskreno, jest. Ovo što ja tebi pričam, ovo ništa nije izmišljeno. Nema šta isjeći. Ma ništa. Ja ovo, pošto pustimo, znači, bit će od početka do kraja. Ne, gledam, Allah, ne, dragi, ja samo gledam, joj, vidiš, nijem se, dragi, jesa fina, ja se ne merem nagledat sebe. Ajde, ja želim ti sve najbolje, još ja, jednom. Vama... Od zemlje do neba, od neba do zemlje. Došao sam kod tebe da idem obići tvoju sestru. Ako Bog da sam. A vidi, evo napravili smo priču ovdje s tobom. Ma ne mene, to će se opet svakom sviditi. Nema, šta ne svi, kako će se ne sviditi ovakva dva insana? Jest, jest. Znači, ja. Sebe ne računam, evo vas dvoje. Znači, no šta je, sramota me reći mi djeca iz zeta. Nas dvojice ne računam, da. Ja. Kolega Maša. Ona, ja kad odem negdje na izlet pa on ostane, kažu žene, joj, rekao, jedva me pušću. Ne znam kako ću se kući vratu, rekao, zaključat će ovo ono. Kaže, pa šta sad? Ma haj, ja dojdem na vrata. Salam, ale, klip, oko, i odmah u počela, poljubim ga i gdje si ti meni? Gotovo, on je odmah sve zaboravio. O manđijat. On je, valjosine. Ja reknjem uvijek o šuti, ono znao, muti. Nemoj se ti mene bojat, a on je primiran. A, šta sad da ja shvatim, tu je on šuti, muti. Je tako i to. Šeso, hvala i tebi. Ajde, nemoj šta hatet. Ja. A smijem ja ukrast tvoju hanumu sad malo da idemo do njene sestre. Nekide, vola. Vratit ćemo je. Svega sine ima, vidiš nemoj... ti, evo. Starinska ono, vidi. Evo. Da se ti sad... Svaka čast. Bujrum, negdje ne merete onaj kući ić, mrak. Odmah svrate, Jorgana ima, deka, svega. Hvala ću, živa i zdrava. Bujrum, svega. Hvala. Hedija, kako se zove sestra? Hedija. Aha. Ništa. Et. Nastavljamo. Ja. U sljedećoj priči, naravno, ponovo, bit će sa nama naša Hajrija, ali glavna uloga će da bude njena sestra Hedija. Ja, ne hoćete više snimati.
Hoćemo se. Ajmo, one se pa vidimo se. Kaže je, pa opet ako Bog dok se bude negdje snimala. Eto. Idemo dalje. Zdravi i živi bili, veseli. Pa kaže opet bujro. Nadam se, čorak.